otvorim novosti, izaberem oglas koji mi odgovara, obrnem broj telefona ili odnesem ceduljicu sa šifru. I stvar je gotova. Pa, jel dođu? Komu je nago lepak? Je li, prijatelj, ti me zeznu sezon, a? Ma, vidjet ćeš, bit će ti bolje. Ma kako, bre, bolje, sutra imam sastanak s jednom zgodnom ženskom, ja mora budem selzom. A koja je to ženska? Pa, otkud znam, nisam je vidio. Pa kako si je našao? Pa, jesam ti rekao preko oglasa. A, kakve su, reci mi... Niti, begaj, da biraš. Znaš, ja volim malo punije. Evo, gledaj. Crnka, 33 godine, raspuštenica, vitka u struku. I to je neka gološijanka. E pa i sad ovo. Plavuša duge kose, privlačne, pozamašne spoljašnosti. Ovo je neka potočara. Čitaj dalje, čitaj. E, vidi sad ovo. Ovo je ko stvoreno za tebe. Usamljena intelektualka, vrlo lepa i očuvana. Želi da upozna usamljenog intelektualca. Voli muškarce s bradicom. Šifra bez obaveze, diskrecija zagarantovana. To ti je, bre, prijatelju, životna šansa. Dobro, a kako da je nađem? Pa prosto, napišemo ponudu, odredimo znak raspoznavanja, recimo crveni karanfil, i ugovorimo vreme i mesto. Onda ja odnesem lično ponudu na oglasno i čim se ona javi, ja te obavestim i... Jo, prijatelju, pa ti si pravi drugar, šta bi ja bez te režim? Dete, bokalče i sifon.